Ovih dana, gospodine Ćiriću, bit će nastavljeni razgovori o minimalnoj ceni rada, odnosno o korekciji sadašnje minimalne cene rada po radnom satu. Kada smo zadnji put razgovarali, vi ste prema vašoj računici, uzimajući argumente i važeće parametre prema zakonu o radu, rekli da bi trebalo da bude minimalna cena rada 155 dinara. Upravo sindikati tom cifrom barataju, ali se zastalo zbog toga što Unija poslodavaca ne prihvata ovu korekciju. Upravo tako, u ponedeljak je održana prva sednica radne grupe za predlog utvrđivanja minimalne cene rada koji treba da ide na socijalno-ekonomskom savetu. Savez samostalnih sindikata je dao da minimalna cena rada po satu bude 154 dinara. Ministarstvo rada i Ministarstvo finansija kao predstavnici vlade smatraju da je to ogromno povećanje i oni predlažu da povećanje minimalne cene rada bude 8%, odnosno 140 dinara po satu. Unija poslodavaca se slaže sa predlogom Ministarstva rada pod uslovom da ih država rastereti nekih, kako oni kažu, finansijskih nameta i u protivnom, ako ih država ne rastereti finansijskih nameta, oni smatraju da će samo oni podneti trošak i njihov je predlog da povećanje minimalne cene rada bude samo 3%. I kada bi se samo oni pitali u socijalno-ekonomskom savetu, mislim da se minimalna cena rada decenijama ne bi povećavala, a za zadnjih 7 godina, znači od 2011. pa zaključno sa 2017. minimalna cena rada je povećana samo za 35 dinara u apsolutnom iznosu. S obzirom na ovakav tok razgovora, da li socijalni dijalog gubi smisao, s obzirom da ovo liči na neke pogodbe i ko da više manje, a zapravo postoje jasne smernice koje služe na osnovu kojih se može obračunati minimalna cena rada? I Unija poslodavaca i radna grupa pri Ministarstvu rada i finansija izbegavaju propisane kriterijume za utvrđivanje minimalne cene rada po satu. Znači, oni ne poštuju sopstveni zakon koji su oni predložili i usvojili. Očigledno da je Uniji poslodavaca važni njihov kapital i njihova zarada, a da je radna snaga njihov nužni trošak. Ja moram da kažem da je i Savez samostalnih sindikata Srbije za smanjenje poreskih opterećenja i, kako oni kažu, da se siva ekonomija svede u legalne tokove. Ali povećanje minimalne cene rada je uslov bez koga, znači, zaposleni dalje ne mogu da ostvare svoj materijalni položaj i da izdržavaju normalno svoje porodice. I mi u Savezu samostalnih sindikata naše opštine smatramo, kao što ste i uvodu rekli, da je minimalna cena rada koja bi trebala da za narednu godinu od januara da se primenjuje iznosi 155 dinara po radnom satu. Ovako kako je sada krenulo, radna grupa će u ponedeljak ponovo razmatrati predloge i sindikata i Unije poslodavaca i Ministarstva rada i finansija. Lični moj stav je da radna grupa neće imati predlog i da će socijalno-ekonomski savet razmatrati predloge, sva tri predloga, počev od 154 dinara, 140 dinara i Uniju poslodavaca, ukoliko ih država ne rastereti za povećanje za negde 3%, to bi iznosilo 135 dinara po računici Unije poslodavaca. I kao i zadnjih nekoliko godina, moje mišljenje je da će konačnu odluku o visini minimalne cene rada doneti vlada, čime socijalni dijalog gubi smisao i mi imamo samo pro forme socijalni dijalog, odnosno socijalni ekonomski savet. Naš stav saveza je poznat, da ukoliko se ne uvažavaju stavovi i mišljenja sindikata, da naši članovi treba da istupe iz socijalno-ekonomskog saveta.